Sad da sednem, roman da napišem. Toliko sam se toga nagledala i naslušala. Hoće, neće, kako da se ne umešam za pravu ljubav? Ide mi u vatru. Najbolje drugarice, a ne pričaju. Rešenje se nudilo na tacni. Obećavam, i u buduće ću biti deo vaših priča. Gorčih ili slađih, kako vam drago. I miris, i ukus. Grand Kafa.